publike. 69% glasova publike. I definitivno nastavlja dalje svoju igru. Ima... Sad se jako Jax. Imaš ti, moj. Uložimo te, budala. Da naručem pičku, mati, čim za tebe glasa. 69% glasova ima Jelena Golubović. Yeah! Žestoka borba. Za sve koje slave i po julijanskom i gregorijanskom kao kalendaru, Jelena, svi u hrišćani. Molim vas. Živjeli šampioni. Volim vas šampioni. Jedan ima 17, drugi 14% glasova. To znači da me volite. I seli se iz iste. U kobilu. Šta da vam kažem, bili ste dobri, igra je bila jako dobra, ali u ovom trenutku jedan mora kući. A kući sa 14% glasova publike, kući odlazi Jovan. Ovo kratko vreme smo se družili, zrašćemo se na Fashion Week. Ovo je.